Molitva i osveštenje lokala u kojem je preseljena prva prodavnica u kojoj je pre 29 godina u Tekiji trasiran razvojni put kompanije Tekinka prethodili su otvaranju trgovine prehrambenih proizvoda na novoj lokaciji u mesnom parku u tom dunavskom naselju. Mala prodavnica sa dva zaposlena radnika u kompaniji koja je vremenom prerasla u vodeći trgovinski lanac u ovom delu Srbije bila je zamajac razvoja, ali je vremenom postala tesna. Na novoj lokaciji Tekijankin prvenac ima 120 metara kvadratnih prodajnog prostora, kupce čeka oko 2200 artikala, a zaposleno je 6 radnika. Komforni uslovi obradovali su meštane svih uzrasta. Mnogo je lepa. Kada ti se najviše dopada? Pa grickalice i sokovi, to mi je najlepše. Kad uporediš onu staru prodavnicu i ovu, šta bi, kako promeniti ovaj video? Pa bolja je ova. Ok. Ima baš nekako puno sokova i tako. Mami radi ovde baš u prodavnici, a tate mi radi u magazinu. Koliko ti znači što ti je mama blizu posla? Mnogo mi znači, mogu da je pitam da mogu neku grickavicu da uzmem ili neki slatkiš. Mnogo mi se lepo sviđa prodavnica, baš je lepo i drugačije mnogo od stare. A meni ova prodavnica Tekijanka mi znači kao moja druga kuća. Iskreno da vam kažem da je velika razlika. Ovo je mnogo kulturnija, sve je svaki artikl na svom mestu, tako da nije ovaj hemija i mesnati proizvodi na jednom mestu približno, sve je to raspoređeno kako treba, kako valja, što bi rekli ljudi. I zadovoljni smo, meštani, mi meštani smo puno zadovoljni. Meni mnogo znači što sam u Tekiji, a pogotovo što mi pred kućom prodavnica. Kompletno sređena, svega ima, ljubazni su. Ovo je neuporedivo, mislim šta je bilo, a šta je sada. Kao da gledam u Beogradu negde na Kalemegdanu malu ideju, otprilike ovog formata. To je genijalno. Jutro sam bio u 6:55, prvi sam ušao, prvi kupio, prvi platio kešom račun 489 dinara. Ovde sve je lepo, sve je lepo. Liči na Lindo, Lindo što mi u bor zovemo. Takvu Lindu imaš isto, pazariš isto, ali Tekijanka je Tekijanka. Kompanija Tekijanka, osnovana 25. februara 1990. godine, domaćinskim poslovanjem i stalnom brigom o interesu kupaca, postala je prepoznatljiva porodična kompanija. Premeštaj na novu lokaciju s razlogom izaziva emocije kod vlasnika. Zaista za našeg oca je ovaj trenutak vrlo emotivan, jer izlazi iz tog prostora odakle je postao, nastao, odakle smo svi mi tu gde smo danas, a sa druge strane jako srećan što smo napravili ovo što je iza nas. I lepo je, znate tako, kada se okrenete iza vas i kada stoji istorija, tradicija duga skoro 30 godina. Srbija, nažalost, nema toliko dugu tradiciju porodičnog privatnog biznisa. Nadam se da će za 50 godina imati bar 80. I stub jednog društva su zaista, to je svuda u svetu tako, je porodični biznis, su porodične kompanije, jer kao što je i stub društvene zajednice jednog društva porodice, tako i stub jedne privrede, privrede jedne zemlje treba da budu porodične kompanije. To je osnovna praksa svuda u svetu. Svoj uspon na putu uspeha kompanija Tekijanka je od osnivanja trasirala na temeljima porodičnih vrednosti, to se prenosi i na generacije koje dolaze. Naučila sam da kroz život mogu svašta da pomognem porodici i da njima to znači, prvenstveno u srcu, a i to što mi njima pomažemo u maloprodaji. Popunjavam rafove, onda doručkujem, pa onda pomažem šta mi one kažu, šta im zatreba. Sviđa mi se, volim da im pomažem i mislim da ću i kada porastem isto to da radim. Danas je u Tekijankinom lancu 25 maloprodajnih objekata sa više od 450 zaposlenih u 6 opština Timočke krajine. Kroz trgovine Tekijanke dnevno prođe blizu 15.000 potrošača, jer su permanentnim ulaganjima postavljeni visoki standardi u poslovanju, čime su kupcima omogućene mnoge povoljnosti i privilegije.